Ovo mesto je reka, ja mislim, i najveće na ovom popisu. Čista voda. Može da se pije. To branimo. Imamo razloga. Imamo mnogo razloga. Nalazimo se u reonu sela Sumrakovac, poznat kao Krivača. Evo da vidite, gospodo draga, šta je gospodin Branko Vučković uradio od puta koji vodi do naših imanja. Ovo je inače stara zgrada centrale koju je on razrušio. Pogledajte koji je haos ostavio za sobom. Ovde više mi ne možemo da prođemo. Znači, ovo je bio nekada put seoski. Ovde je kao da je pala bomba. Ovo nije bilo ni 99. kad je bilo bombardovanje, Sumrakovac nije pretrpeo ovakvu štetu. On kaže da je to njegovo sada, što mu mi ne sporimo. Možda je kupio, na koji način je kupio, mi to ne znamo. Nismo upućeni da li je bio tender ili nije. Javna rasprava nikakva nije bila o gradnji mini hidroelektrane. A najinteresantnije od svega, gospodo, most koji, pogledajte kako izgleda posle ovih njegovih radova, da tako kažem. U dokumentaciji koju imamo strogo stoji da treba da vodi računa o stabilnosti mosta, naročito kad voda bude odavde krenula. Evo kako vodi računa, ovo samo što se ne sruši. A inače, ovo je put Sumrakovac-Zlot, kojim prolaze, znači, i traktori, i kamioni, i vozila. Evo, nalazimo se ovde na ovim ruševinama. Ovo je sve delo investitora, gospodina Branka Vučkovića iz Subotice. Kao što vidite, ovo ovde je nekada bio most. Most koji spaja dva sela, Sumrakovac i Zlot. Kao što vidite i kao što možemo da čujemo, ovde se teren obrušava. A ovde je veoma prometno mesto. Odnosno, saobraćaj je veoma prometan, spaja dva sela, evo kao što vidimo. Prolaze automobili, prolaze kamioni, traktori. A ovo svakog trenutka može da se sruši. To je sve taknuto, da tako kažem, kada je investitor pred Novu godinu krenuo da raščišćava ovaj teren ovde i da ruši ovu staru centralu. Znači, nije ispoštovano osnovno ono što je trebalo da se ispoštuje, to je bezbednost. Pre svega bezbednost saobraćaja. U njegovoj dokumentaciji jasno stoji, odnosno u dokumentaciji i dozvolama koje je izdala opština Bor i Boljevac, da mora posebna pažnja da se obrati na stabilnost mosta. To naravno ništa nije ispoštovano, kao što vidimo. Šta će dalje da bude, ne znamo. Mi ćemo da se potrudimo što pre da podnesemo prijavu građevinskoj inspekciji u Boljevcu, da izađu na teren i da momentalno zaustave bilo kakve radove na ovom terenu, dok se ne sanira most. A naravno, mi se borimo i dalje da do izgradnje mini hidroelektrane uopšte ne dođe i znate već kojih sve razloga, da vas sad trenutno ne zamaram tim. Znači, jako sam potrešen svim ovim što vidim lično, znači, sentimentalno sam bio vezan nekada i za ovaj most i za ovu centralu i za ceo ovaj kraj ovde, sve će to da bude uništeno, ako dozvolim. Šta vi mislite, gospodine Radenkoviću, o ovom minulom radu i kakva su vaša sećanja, kako je nekad ovde bilo? Pa mislim da je mnogo lakše rušiti nešto nego izgraditi nešto, normalno. Čovek nije odavde, mi smo ovde provodili detinjstvo, mladost, živjeli smo ovde, znamo tu centralu, ja sam kao dete ulazio u pogone te centrale, imali smo edukaciju, mi smo svetlo u selu. Tada, posle drugog svetskog rata, 48. 9. godine, nisam siguran tačno kada. Šta on planira i kakvu centralu će napraviti ovde, a vodu neće dobiti sigurno. Učinit ćemo sve da ne dobije vodu. Možda gradi objekte na svojoj površini koji je zvanično ušao u posed. I imamo informaciju da je čak i cela
korito Jaruge, nekadašnje kroz koje je prolazila voda za napajanje turbina ove centrale i njegova. I to je okej sve, nemam ništa protiv toga. Papiri su papiri. Analiza o kako je došlo papira, to je druga priča, ali suština je da mi moramo da ga sprečimo da ne koristi vodu iz Lotske reke. Kolika je reka sada, kakva je bila pred 20-30 godina? Pa ovako, mi je u selu, nima neki most koji postoji kojim se ide za magistralni put, put za Evropu, ja ga zovem, do Savinca i onda za Paraćin i ovamo za Zaječar i tako dalje. Taj most, kada sad je urađen taj neki kvalitetni most, nekad je bio drveni most, jedan kamen, velika stena, jedna zaobljena, most je išao drveni preko te stene. Nekada je kriterijum nivoa vode bio, kada voda pređe nivo te stene koja je u visine 2 metra, onda je to bila velika količina vode, a kada dođe do polovine, onda je bila normalna količina vode. Sada je nivo vode u podnožju te stene ravan sa dnom stene. I koliko godina unazad je to tako? To je unazad, brat, brato, ali je, ja osam, možda, mislim, 30 godina, najmanje. Da. 30 godina, a i sad to su svake godine promenljiva, različite su situacije. Da, klima se promenila, da, voda se uzima za bor, tako, za vodovod, za Borsko jezero. Tako, da je voda otišla, da, za RTB, za Ziđin, sadašnji. Uzme budičanu su mrakos, nema vodu, obećano mi je od strane predsjednika opštine početkom prošle godine da će voda biti u Sumrakovicu do 2019. godine, da će sela u podnožju uz Timok i u dolini Timoka biti snabdevena voda koji se u Boljevičkoj opštini, od toga ništa nije bilo. Mi znamo da su obećanja obećanja, ali mi pijemo najnezdraviju vodu u okolini, jer Zlot ima vodu, Šarabanovci ima vodu iz Borskog vodovoda, prolazi na magistralni vodovod iz Bogojne, prolazi na 5 km od našeg sela. Mi smo na 5 km od puta za Evropu, ako je Bugarska Evropa, a jeste. I mi živimo u toj civilizaciji takozvanoj, a nemamo osnovne parametre koji važe da je pristojan život. Da imamo vodu zdravu, vazduh je čisto s toga tiče, i reku sa kojom se napajaju njive i zbog koje imamo tu letinu koju koristimo. Sve nas manje imamo u ovom selu, ali ti ljudi koji žive ovdje i ta deca koja dolaze mora da žive i posle nas. I ovo je naša misija da pokušamo da to spasimo. Nemam sumnje da nećemo uspeti. Kako ćemo i koji će putevi biti i koliko ćemo energije potrošiti, to nije ni važno. Svedoci smo ove nekadašnje istorije. Sada ja sam znao kako je tada bilo i šta je sada. A ovo je znači 21. vek u kome je sve moguće i u kome je sve papirima pokriveno. Narod ko pita narod, jer narod je znači taj koji je većina nas je glasala tu vlast, vlast uzima za sebi za pravo, da ona radi šta hoće i gde hoće. Bez da pita ljude koji žive na obalama te reke, da se javno izjasne šta misli o tome i da ih pita ljudi da li vam ta reka treba ili ne treba. A logika kaže da je reka osnov života svuda. I oni su upravili ta sela, ti naši preci, pored tokova reka, jer je logično da je tu bolje napraviti selo nego u nekoj planini, u brdu, ako su već imali te mogućnosti. Zlotska reka treba bude zaštićena kao i Zlotski kanjon. Da li bez reke uopšte vredi mi više ovde da živimo i da radimo na ovim prostorima? Definitivno, dramatično će se iskomplikovati život ljudi koji ovde žive. Ostaćemo bez vode, a voda je osnov svega. Znači, 70% planete je od vode. 70% našeg organizma je od vode. Reka je izvor života. Da li postoji nešto drugo u Sumrakovcu što može ljudi da rade osim poljoprivrede? Ja mislim da to nema, jer smo mi nekad bili selo na nivou bivše Jugoslavije, bogato sa tom farmom i bili smo za primer mnogim mestima u bivšoj Jugoslaviji. Sunovrat je počeo promenom ovih vlasti unazad takozvane demokratije i ništa mi nismo dobili, dobili smo kratiju vladavine manjine nad većinom ljudi i ta priča traje i trajeće ne znamo dokle. Kako to promeniti, kako šta da učinimo da se to nešto promeni, nisam siguran. Koja je poruka tvoja lična predsjedniku opštine Boljevac i predsjedniku gradonačelniku Bora? Pa moja poruka da stave sebe u ovaj položaj i da zamisle kako bi oni živjeli u Sumrakovcu, a da dođu pre toga da vide šta je ovo. Da nam objasne kako bi vi živjeli, gospod, ovde, da imate kuću neku, ne bitno kvalitetnu zgradu, neku gde živite i čime bi se i bavili u ovom selu. Samo to, to je odlična poruka. Nemam ništa protiv nikog koji je na vlasti. Predsjednici su dolazi, odlaze i predsjednici opština i tako dalje, gradonačelnici.
Nije bitno da li su ljudi odavde ili nisu. Mora sami da zamisle šta to znači za ovaj živelj ovde koji ne zna koliko nas ima. Ima ljudi koji se vraćaju u selo, u selo se izgrađuju, neke kuće se obnavljaju, znači bit će života i dalje. Evo, kao što vidimo, zemlja počinje da se obrušava i ovaj kamen. Pa, logično, da. Kao što čujemo, znači ovo svakog trenutka može da padne. Mi smo tu i dalje, obilazimo teren i izveštavamo javnost. Bez ikakvih loših namera i ništa radimo ni protiv nikoga. Tako je. Evo ovde, pored te jaruge, koju gospodin Vučković kaže da je kupio. To je tamo gde su one voćke. Tu su njive, tu je obradiva površina. Kako će on da priđe tamo da radi bez dozvole nas meštana i vlasnika ovih imanja ovde, ja ne znam. Kako je zamislio i na koji način. Ali mi da mu dozvolimo da uđe u naše, da nam gazi, da nam seče voćke, naravno nećemo. Nismo toliko ludi. Bogi! Dođi, Božo, dođi. Kić. Ajde, dođi. To je taj aparat. Evo vidite, ovaj voćnjak ovde direktno zavisi od Zlotske reke. Navodnjava se baš iz ovog dela koji oni hoće da preusmere, odnosno da presuše. Jer hoće da prebace rečno korito u cev ili kako već kroz ovu jarugu dole. Ima na stotine ovakvih voćnjaka u okolini i svi su ugroženi. Bez vode nema života, nema poljoprivrede i nema opstanka svih nas na selu. Vidiš, to je ta jaruga gde on hoće da provuče ceo vod. Da. Znači on hoće ovo sve da raskrči. Znači, može srušiti i most. Da, ali ne znam kako će da priđe. Srušiti i most? Da, srušit će i ovaj most gde smo sada. Jer on tvrdi da je to sve njegovo. Gde ljudi prolaze do svojih imanja. Znači, ovde je privatni posjed, da ovde neće smeti da prođe. Od pravog razuma je sve to. Kako on misli? Da li misli da novce može sve baš da kupi? To ne znam, ali... Zdrav razum zajebos. Da to nije normalno. U proračunu malo. I oni to hoće da nam uzme, čovječe? Da, ovo malo vode što je ostalo hoće da nam uzme. Inače, evo u zimskim mesecima koliko je to vode, pa vi zamislite preko leta kad su one velike suše i kad se uključe pumpe vodovodske koje šalju vodu za Bor i za Borsko jezero da ga dopunjavaju i plus za RTB voda. Možda zamislite koliko nam ostaje. A to je malo veći potok. I sad on hoće da pravi hidroelektranu. Gde je tu računica? Pitamo se mi. Računice naravno nema. Računice je na našim računima za električnu energiju koju dajemo za izgradnju mini hidroelektrana. Obnovljivi izvor energije. Mi kao korisnici električne energije imamo stavku na računima od izdvajanja za mini hidroelektrane. Ja nisam znao šta je to i zašto. I sada mi je sve jasno. Znači da mi finansiramo te ljude koji dobiju novac ogroman da to održave od naših para iz budžeta i onda oni zarađuju još i novac po povlašćenim cenama električne energije koju ćemo navodno mi da koristimo. Ako ovo ima veze sa zdravim mozgom, onda ja nisam normalan. Da on 12 godina po onim dokumentima ima pravo da prodaje EPS-u struju po skupljim cenama. Zato što kao ima obnovljive izvore energije. Neverovatno priča. Mislim, to je... Svako normalan vidi da tu nema ni P od proizvodnje. Jer nema vode. Znači, samo je u pitanju uništavanje reka i kroz papire neko pranje novca. E pa, gospodine Vučkoviću, ne damo ti ovo. Po cenu naših života ne damo ti. Bilo je branjeno kroz istoriju mnogo puta, bit će odbranjeno i sada. Božo, šta radiš, Božo? I on uživa ovde. A svi uživamo.
svi uživamo. Samo se pitamo do kada. Jer neko ovo hoće da nam uzme. Voda je život. Dobro, redi, redi. A voli reku. Ne, njemu je drugo stanište voda. Da. Znaš? Evo je. Tu su ima duplu dlaku. On ima paperje skoro, kao ptice. Ajde, daj još jedan kamen izvadi, molim te. Evo ga, Boža, šampion. Evo ga. To, majstore. Mi tamo gde smo bili, videli smo to što smo videli, sad smo na ulazu u selo Sumrakovac iz pravca Zlota. Selo je lepo, na lepom mestu. Ima lepih kuća, ima lepih domaćinstava. Nema mnogo ljudi, ali ti ljudi su kažnjeni iz više razloga, zato što ovde je asfalt, ne znam kad je rađen unazad 10 godina, nije ušla mašina sa asfaltom. Da se nešto promeni. Nemamo zdravu pijeću vodu. Mi se nalazimo na 5 km na putu za Evropu. E, to su neke sitnice koje iritira ovaj narod. Ja tako razmišljam, ne znam, verovatno još neki razmišljaju. Suštinski ništa nam... Šta je urađeno u Sumrakovcu, osim što su samo rušili u zadnjih, ne znam koliko godina? Pa ja ne znam šta je korisno urađeno. Interesantno, ona zgrada u centru sela je srušena za neki 200.000 dinara, to sam čuo, to je simbol Sumrakovca. Tu zgradu koja je pravljena 40. godine u ratno vreme. Neko je napisao 1940. bio je pismen, pa je stavio tačku iza te nule. I to je bio simbol sela. To je za mene bila Palata Albanija, jer je bila na rasnici dva puta tog glavnog i ovog sporednog tamo kod stare škole koji je išao. I to je usrušeno. Ja sam do granice plača i bola. To je tih dana ugradio fotografije, animirao ljude. Nije mi bilo logično da se to urušava, da urušavamo nešto što je simbol sela. Pa ko smo mi, ko je nama dao za pravo da to radimo? Eto, sad je srušena i centrala. A i šta centrala, se gradi? A ja koliko znam, ništa. Ništa, ja ne vidimo da se gradi. To je privati, evo, privati, ali ono što hoće da grade, to je nešto što nama ne treba, je li tako? Pa to nama, ništa, nemamo koristi od toga. Samo štetu. Konkretno, da li to možda se promeni nešto u ovoj godini, da li vlast, ma kakva vlast bila i ko bio na vlasti, da shvati da u tom Sumrakovcu žive neki ljudi i da ne cene ljude po tome koliko glasa dobio, nego da cene neki ljudi koji žive, koji ne moraju da budu članovi jedne partije, a da dobiju ono što treba da je osnovu civilizacijske stvari. I to je suština priče života, ne znam. Vidjet ćemo šta će biti, i do sad smo vidjeli šta je bilo. Reku im ne damo. Pa reku, to je, reka je posebna priča, to smo rekli. I pričat ćemo dok možemo i da borit ćemo se da to ne urade. Jer reka je naše bogatstvo i život. Život svega, znači.